To je prvo pravilo. Ako misliš da uspeš u poslu, ne smiju kolege da ti budu prijatelji. Mogu da budu poznanici, mogu da budu okej, ti s njima možeš u redu, s njima se ne pije kafa, s njima se ne ruče, s njima se ne jedi, s njima se ne poverava. Tačka. To je prvo pravilo koje će deca naučiti kad budu išli u moju školu. To neće biti škola novinarstva, jer ja nisam novinar. Ja sebe ne smatram novinarom, ja sebe smatram umetnikom. To je škola za show biznis u novinarstvu. Kako se postaje ozbiljna zvezda i kako se naplaćuje rad, jer novinari su skloni tome da ne naplate svoj rad. Oni koji budu prošli moju školu će naplaćivati jako dobro svoje znanje i to što jesu. Znači, prvo pravilo je ovo. Ne jede se, ne pije se, ne ruča se, ne poverava se koleginicama. Nikad, nikom. Prijatelji mogu da ti budu ako ste u voditeljstvu lekari, političari, advokati i tako dalje. Što dalje od javne scene ljudi? Dok i jaj. Razmišljaš o školi? Da. U show biznisu. Rekla si šta ćeš ih između ostalog naučiti. Koja je prva rečenica koja bi rekla na predavanju, na primjer? Deco, sve ovo show biznis. To je prvo što moraju da nauče. I kad im izađu gole fotografije, i kada im pišu o porodici, i kada im razapinju ćerku na naslovnim stranama, i kada bivši muž laže o tebi, i kada potencijalni j presretač, odnosno ajde da kažem golub presretač, piše o tebi i nabacuje tekstove, praveći neku spin priču da si sa njim jer ne može da te ima, to je sve show biznis. I to sve tebi ide u prilog. To je prvo pravilo show biznisa. Šta god da pišu, pišu i neka pišu, to je pravilo, tebi ide u korist. Ako umeš da iskoristiš. A ako si glupa, ni najbolji naslov neće ti pomoći da postaneš zvezda. Znači, sve je stvar kako umeš da iskoristiš. Pa ja stafor da iskoristi postanu zvezda. Da. Ali to je onda zapravo lekcija o emocijama. Ne, to je lekcija o psihi, inteligencija je to više. I emocije koje moraš da stavi... Nema emocije u show biznisu. Pa da. To bi im faktički prvo možda... Da, ali mora tu nema emocija. Samo ima korist. Show biznis jednako novac. Show biznis jednako korist. Ja tebi, ti meni. To je show biznis. Kad si ti ona? Kasnije se uključuju emocije. Kad sa nekim imaš tako dobar odnos, pa uključiš emociju. Ali, kad god sam uključila emociju, zeznula sam se u poslu. Ne. Surov profesionalizam. Sve se meri kroz pare. Ako ja tebi donesem milion, ti meni daš 50.000. Ako ja tebi donesem ovoliko, znači sve kroz... Jer ti tad nemaš problem. Ako funkcionišeš na bazi novca u show biznisu, nikad nećeš doći u svađu sa nadređenim. A ako uključiš emocije, dolaziš u svađu.